Humanitarni muzički koncert Novi dečiji svet namenjen za lečenje bolesne dece organizovan je večeras u gradskoj koncertnoj dvorani u Novom Sadu. Detalje nam donosi koleginica Nada Zelić Uzunović. Nado, kada počinje koncert? Koncert počinje u 19 časova, trenutno je u toku generalna tonska proba, a više detalja reći će nam kompozitor Jovan Joca Adamov. Hvala vam najlepše što ste izdvojili svoje vreme i govorite za Razglednice. Evo, zaista veliki muzički poduhvat ispred vas, 150 izvođača večeras na bini, kako dete, tako profesionalaca, kako ste sve to osmislili? Pa, ovo je prvorazredni muzički događaj, kulturni događaj, rekao bih, u Novom Sadu. I zahvaljujući fabrici mladih talenata, muzičkoj školi Isidor Bajić, čiji sam ja isto đak nekada bio, a i moje ćerke Marina i Tamara, one su isto sada, su već profesori, jel'a? One su osmislile zapravo da se napravi jedan koncert savremenih dečijih pesama, ali u izvođenju filharmonije mladih, i mešovitog dečijeg hora, malo pre ste rekli, sve ukupno preko 150 lepote na ovoj bini. I mislim da je to nešto što bi trebalo preraste u nekakvu tradiciju, ali nije to ništa slučajno. Davnih godina tamo negde pred bombardovanje smo, nažalost, završili seriju Muzički tobogan, a te pesme, mnoge od tih pesama su negovane upravo preko muzičkog tobogana koji je emitovan preko radio televizije Vojvodine, tada radio televizije Novi Sad. I sad to ima da je sve nekakvu vezu i povezano je i sa tradicijom, ali to veliko interesovanje roditelja, publike, govori o tome da je toga nedovoljno. Znači, deci treba nešto što će biti edukativno, a zabavno. Tobogan je upravo takav bio. Sad ću iskoristiti priliku da se nadam da ćemo taj neki toboganski žanr, ne bih rekao tobogan, nego tu vrstu serije nastaviti u buduće, jer Radio Televizije Vojvodine zato ima i ljude, i snage, i znanja, pa ćemo vidjeti. Zadržat ću se samo na ovom koncertu, koji je fantastičan i koga god smo zvali da učestvuje, znači nisu samo deca, nego ima tu i njihovih profesora, ima malo i profesionalaca, jer prosto svega što nema u muzičkoj školi, Marina i Tamara su angažovali kao spoljne saradnike. I sa ne mnogo proba je ovo napravljeno. To samo govori o tome da su deca, isto muzičari ovi i vokalni solisti, su željni rada i željni su takvog programa. Svi smo nekako željni te muzike uz koju smo odrastali. Koliko je teško negde deci vratiti tu pravu, kvalitetnu dečiju muziku ovim novim generacijama o kojima govorim? Pa duh vremena, svako vreme ima neku svoju muziku, neku svoju kulturnu pozadinu. Ovo sada deluje inovativno, mada mi samo ponavljamo što smo nekada radili. Doduše malo u savremenijoj formi. I to nije teško, ja mislim da kvalitet uvek prija. Danas, iako ima mnogo nekvaliteta, ovo su neka ostrca koja mogu da se sastave u ceo arhipelag jedan. I ja očekujem da to bude. Imam veliku veru i u Radio Televiziju Vojvodine zato što ja pripadam toj ekipi i navijam da krenemo ovim putem dalje. Nadamo se da hoćemo. Evo, ono što isto jednako bitno je taj humanitarni moment koncerta. Na koji način možemo da pomognemo? Pa, sve koncerte koje mi radimo, ja sam kao predsednik Udruženja kompozitora Vojvodine, isto autor mnogih projektnih ideja, Marina, Tamara, svi, i onda koncerti u organizaciji škole Isidor Bajić, svi imaju, znači nema plaćenih ulaznica, ali je prepušteno publici da za ovu lepotu u kojoj učestvuju i u kojoj uživaju,
da daju svoj prilog i onda onima kojima je najprijatno, ne znam kome se daje, nisam baš toliko u organizaciju uključen, ali verujte da ide u prave ruke onog trenutka kome je to najpotrebnije. Nekada se kaže i ime i prezime onome kome će biti prosleđeno. Mi veramo da ćemo uspjeti da skupimo dovoljno novca. Hvala vam najlepše što ste govorili za razlobe. Hvala i vama. Hvala još jednom. Dakle, humanitarni koncert dečije muzike počinje u 19 časova ovde u gradskoj koncertnoj dvorani u Novom Sadu. A mi vas pozivamo da dođete i da uživate u dečjoj muzici uz koju smo mnogi odrastali, na taj način pomognemo za lečenje bolesti dece. Toliko.